Poštovani gledaoci, dobrodošli na Hype televiziju u još jedan veoma zanimljiv intervju. Veliko mi je zadovoljstvo, kao i uvek, da ugostim jednu veoma atraktivnu, intrigantnu, poželjnu mladu devojku koja stvarno šta god da uradi izaziva veliku pažnju. Ja je poznajem i privatno i mogu da kažem da je jedna zaista predivna duša i jedan predivan čovek. Moja današnja gošća je Anja Todorović. Dobar dan, Vanja, i tebi. Hvala ti na ovoj predivnoj najavi. Znači, raznežila si me. Jeste od srca uvek. Kako si mi, Anja? Odlično, hvala na pitanju ti. Znam da si u selidbi, je li tako? Jesam, da. Sad je malo haotično stanje što se tiče preseljenja. Selim se iz jednog stana u drugi. Ali dobro, ja volim te turbulencije u životu. Da, ti voliš, to znam. Anja, mi ćemo danas da imamo malo drugačiji intervju. Malo ćemo se prisjećamo nekih trenutaka, jer kao što znaš, Hype televizija je nekako uvek pratila sve te neke tvoje bitne momente u prethodnih, da kažemo, 2-3 godine. Tako da bit će danas jako zanimljivo, nadam se i našim gledalcima. Ajde ovo da te pitam kao prvo, šta ovako se dešava kod tebe? Znamo da si zaljubljena, da je sve lepo, seliš se, izlaziš, zabavljaš se. Šta ti pričinjava najviše zadovoljstvo u tvom životu? Pa iskreno, da ti kažem, smanjila sam izlaske. Tako da non stop live-ujem, imam ta neka slikanja, putujem. Volim da putujem. I evo sad baš smo isplanirali jedno mini putovanje. Idemo malo ovdje do Zlatibora, ali idemo sa mojom drugaricom Dinom Terzin i sa njenim dečkom. Dine ćemo da se dotaknemo i svega toga. To mi je jako zanimljivo. Ja sam zapravo Dinu i upoznala kod tebe na poslednjem rođendanu na kom sam bila. I pravo ti kažem, ja tada i nisam toliko bila upoznata ko je Dina, ali nekako stiče se utisak da od Dine u zadnje vreme čovek ne može da pobegne. Ona je svuda, ona pravi haos gde god se pojavi, ali posle ćemo doći do toga. Kaži mi ovako, nekako poslednjih 6 meseci si u, da kažem, srećnoj i pomalo turbulentnoj vezi sa popularnim tiktokerom poznatijim kao Vukić. Kaži mi, kako ste se smuvali? Ko je koga startovao prvi? Kako je došlo do toga? Pa on je mene startovao prvi, tako što mi se javio na Instagramu i to je bila neka ono kao basic poruka u fazonu lepa si, bla, bla, bla. I onda je na kraju samo bila rečenica znam da nećeš odgovoriti na ovo. I ja kao, ajde kogod da se javio, nisam ni gledala iskreno ko je, rekao, ajde iz ono kao gasa da odgovorim, namjerno da nekoga obradujem. Zatekao to u dobrom raspoloženju da odgovoriš zapravo. I ja odgovorim nešto hvala i on kao ja odgovorila si, bla, bla. I tu je krenulo dopisivanje u smislu ja sam drugar od tvog drugara, Mojketa. Mojke je pričao puno o tebi, ja sam se raspitivao kod njega za tebe. On meni pošalje snimak sa Mojketom i sad neki snimak, mali namazan. Snimio se posle treninga nešto, pločice sa Mojketom tu kao. I ja, što je sladak ovaj mali, da vidimo koji ovo. I on je tu krenuo malo da zove kao ajde da idemo na ručak, večeru, šta već. Ja prvi put pa ajde, razmislit ću, drugi put vidjet ću i treći put ajde, kao nemam šta da izgledam. A šta te kočilo? Te kočilo kad si saznala koje godište ili šta je bilo u pitanju? Pa jeste malo i to, iskreno. Mislim, bio je meni kao sladak na prvu loptu privlačan, kao bila sam ja imao 18 godina, jer on u tom momentu napunio tek 18, kao. Ali dobro, kad sam ga upoznala i kad sam ono malo pričala sa njim, vidjela sam da je dosta zreliji od svoje generacije, pa mi nije to predstavljalo neki problem. A ja sam čula da je on onako izuzetno ljubomoran kada si ti u pitanju i da je baš onako teritorijalan, da kažem. Jeste. To je istina. Mislim, imate prilike možda i po live-ovima da vidite neke stvari. Ali dobro, sad smo nekako se regulisali. Što se kaže, upoznali smo jedno drugo, pa smo i smanjili malo te doze ljubomore. Jesi ti njega uspela da uveriš da si verna u vezi, da nema potrebe, da, mislim, ti si atraktivna devojka, naravno, da ćete dobijati poruke u DM i da ćete startovati, mislim, valjda mu je to jasno. Šta ga je nateralo nekako da se malo primiri, da više nemate ljubomorne ispade? Pa video je vremenom da nema potrebe za tim, jer mislim kao nama su iste šifre na telefonu. Nama pristup telefonu jednom i drugom je ono kao 24 sata dostupan, tako da možeš svakom trenutku... Pristupaš njegovom telefonu? Ne, ja ne, pa nemam tu potrebu. Ako me nekad nešto zanima, ako čujem neku priču da se možda s nekim nešto kao čuo, onda tražim da vidim, pa vidim nema ništa. Mislim, to se dešavalo pre, sad više i ne. Ali eto, on je malo češće pristupao
mom telefonu. I u početku ja imam ono, na primjer, neko mi kaže od muškaraca lepa si nešto i ja iz kulture kažem hvala. Ili mi se neki drugar tako javi iz detinjstva, ne znam, ali njemu to smeta, njemu svaki kontakt sa muškarcem u bilo kom smislu i na to da te neko pita kako si, da kažeš dobro, tu je haos. I to je isto pravo. Da, i to je problem. I onda sam morala da eliminišem te stvari, tako da nemam kontakt sa muškarcima. Znači, momci, ne prelazite, ne šaljite, nemojte da pravite probleme. Molim vas, da. Moram još malo da popričam s tobom o vezi. Nekako na Balkanu je uvek šta god žena da uradi, to se smatra užasne stvari, svi to osuđuju. Nekako primetila sam dosta komentara na račun razlike u godinama. Mislim, razlika u godinama među vama, ok, jeste koliko, 7 godina, ali opet mislim svako ko tebe poznaje, zna koliko si ti realno i detinjasta i koliko nekako shvatam da se vas dvoje stvarno super slažete i on je mnogo napredniji od svoje generacije. Da li ti smeta to što kad stariji muškarac uđe u vezu s mlađom devojkom, kao svi su kao bravo, svaka čast, a kad je obrnuta situacija, eto, ne ilaziš verovatno na neke sprednje komentare i tako dalje? Pa, kažem, u početku mi je to smetalo. Mislim, prvi put sam se susrela sa tako nečim, da kažemo. Iako sam se ja stalno na kontu, ja i dok sam bila u prethodnoj vezi, ja sam uvek pravila šalu na kontu mlađeg. Ti sad praviš šale, meni je to toliko smešno. Da, i onda ja sam se tako šalila, ali nisam očekivala stvarno da ću naći mlađeg dečka, jer moj dečko u tom trenutku bio stariji, bilo mi je to sve fora za TikTok. I onda se stvarno desilo da sam našla mlađeg i stvarno se desilo da manifestovala sam nekako, pa je prešla u stvarnost i ljudi su stvarno krenuli onako da hejtuju, ali onako bilo poljuljalo me kao sad me svi mrze. Ja ne volim ono kao da me ljudi mrze toliko, ali mi je on rekao da nema potrebe za tim, kao da se ne obaziram na druge komentare i poslije sam vremenom i ja bila u fazonu, ma baš me briga ko šta kaže, a i ljudi su, kako smo mi sve više i više zajedno, kako prolazi period, ljudi su kao okej sa tim. Nekako navikli su na nas, prosto nas. Meni su neki naši, da kažem, zajednički poznanici rekli da vas dvoje kad ste zajedno, da je to tolika ljubav, tolika emocija, da se baš vidi koliko on tebe voli i koliko ti njega voliš i da nekako ljudi samo koji vas ne poznaju i koji vas gledaju na TikToku mogu da možda kao pomisle da je to neka fake veza ili tako neka. A mi smo pravili neke kao fake drame, iskreno. Dobro, to je sad na TikToku i onda svi misle da se mi ubijamo međusobno. Da, to si primetila da vam je fora neka baš. Ali nije, ljudi stvarno sve okej. Ne brinite. Moram da te pitam, da li si upoznala njegove roditelje i on tvoje? Da. Pa evo sad smo trenutno kod njegovih došli na par dana tu. Ma super su, njegovi su stvarno... Nemaju problem u toj strašnoj razlici. Mnogo su prijatni ljudi i kulturni i obrazovani, baš su onako, da kažem, na nekom ekstra nivou, što sam ja prezadovoljna i što su mene prihvatili kao da sam njihovo dete. Znači, oni su prema meni stvarno divni i to sve najbolje za njegov roditeljima da kažem. I on je upoznao moje, on je isto išao u Arilje sa mnom par puta. Da, tvoji su sjajni domaćini i svako ko je bio kod tebe, kaže, stvarno ste divna porodica. Mislim što se da vidjeti i po slikama koje kačiš, baš onako ste prava porodica, onako držite se zajedno i to je stvarno za pohvalu, zato ti vjerojatno jesi tako divna, kao što svi ide iz kuće nekako na kraju dana. Evo moram da kažem da ja nekako postoji ona pesma od Rade Manojlović Rođendan, koju ja zbog tebe više ne mogu da slušam na isti način, jer ta pesma kad krene, ja vidim tebe i to je to. Znači, ti si nekako postala sinonim za dobre žurke, ti voliš lepo da proslaviš tvoj rođendan, da to sve bude gala. Imali smo prilike da budemo i na tvom rođendanu pre, čini mi se, 2 godine i prošle godine. Evo, za početak, hajde da pogledamo kako je bilo na Anjinom rođendanu pre 2 godine. Moram da priznam da je prostor koji si odabrala prelep, bukvalno sa najlepšim pogledom, moći će gledalci da vide. Kaži mi, ko će biti od poznatih večeras ovde? Hvala ti prvo za prostor, stvarno potrudila sam se, a što se tiče poznatih, pa doći će Tara sa svojim dečkom Danilom, doći će Ana Jovanović sa svojim dečkom
Bakirom, sad već javno zna. Da, sa Bilalovim bratom, doći će i Bilal, doći će Rodni. Tijana je već stigla, Tijana iPhone, moja drugarica. Pričat ćemo posle i sa njom. Da, Neca i Peca iz zadruge, Mojke, TikToker, tako da ima ljudi dosta. Pokloni su mi svi u sobi, tek ću da otvaram poklone i nisam ni želela kao da znam unapred, volim to iznenađenje, tako da vidjet ćemo. Pa Anja, evo, videli smo kako je to bilo. Rekla bih da se ekipa ljudi dosta izmenjala. Nekako i Cvele se promenio, nema ni njega. Kako to? Mislim, evo, moram da te pitam, na primjer, na tom rođendanu, do duše, Tijana iPhone je bila zaista i na ovom rođendanu. S kim se ti nekako konstantno družiš, da kažem, da je sastavni deo tvog života već godinama unazad? Pa tu je moja najbolja drugarica Bojana, ona je na svakom mom mogućem rođendanu. Imam drugaricu iz djetinjstva koja je bila pre 2 godine na mom rođendanu, Jovana, ali ove godine, nažalost, bila je sprečena, nije bila tu. Naprimjer, eto, ona je izostala, ali njih dve su mi stvarno kao drugarice za ceo život. Marijana Zonjić je ove godine bila na mom rođendanu jer ove godine se aktivnije družimo i sve nego prethodne i mogu da kažem da je Marijana jedan divan čovek. Ja Marijanu obožavam i mogu da je svrstam među stvarno prijatelje za ceo život. Ali si joj ipak ukrala dečka. Kome? Pa u spotu. A da, u spotu. Joj, uplaši. Ja gledam šta se dešava. Ne, to su naslovi svuda po tabloidima bili Anja Todorović, ukrala dečka. Da, zbunila si mi u trenutku, kako šta? Kakve sad informacije me bombarduju ovdje? Ne, pa bilo je tu dosta ljudi koji su se ponovili, a bilo je dosta ljudi koji nisu bili ove godine, a neki su novi došli. Tako da, eto, sve se to vremenom menja, valjda, i kako odrastaš. Da, to je negde i možda normalno. A moram da te pitam, kad smo već kod Marijane Zonjić, eto, bila si akter u njenom spotu. Kako je došlo do toga? Da li si se razmišljala da li da prihvatiš ulogu, da kažemo, preljubnice? Koliko je bilo lako prihvatiti tako nešto? Znaš, kakav je narod? Oni vide spot i odmah kreću komentari. Da. Kako je to izgledalo? Pa iskreno, meni je Marijana, kažem, privatno drugarica i rekla mi je još pre možda godinu dana, kad budem snimala neki spot, hoću da mi ti budeš u spotu jer nas dve kao slične. Ja sam moji stalno komentarišu da malo ličimo i to. I ja rekao, hajde. I onda sad kad je snimala tu pesmu, rekla mi je ideju celu i rekao, može. Mislim, meni to ništa nije problem. Nisi dugo razmišljala, znači? Ne. Odmah sam prihvatila i stvarno je bilo super ispalo. Tako da, eto, bila sam neka negativna uloga, ali meni je ceo taj projekat bio skroz pozitivan. Jeste i mnogo si lepa, što je najvažnije na kraju dana kad se nešto ekranizuje. Moram da kažem, što se tiče tog tvog prvog rođendana na kom sam ja bila, kao nije tvoj prvi, ali je taj neki koji je hype ispratio, kod tebe se uvek na rođendanu događaju neke skandali i neke stvari koje posle... Imali smo premijeru Trudnoće Ane Jovanović i Bilalovog brata. To je znači bio otprilike kao vest meseca, da kažem. A ove godine, ja, evo kao neko ko je tu bio, da kažemo, i gost, i privatno, i poslovno, moram da kažem da se svašta izdešavalo, ali hajde da pogledamo kako je Anja izgledala i kakva je atmosfera bila na rođendanu. Vidim ovdje puno tvojih prijatelja, svi su došli ti ispoštuju. Šta si ti sebi poželjela za? Da budem srećna, jer smatram da je to najbitnije, biti srećan. Apsolutno. Nekako, tebe ljudi vole, ti si nekako svima draga, ne može da tebi se čuje nešto ružno da se priča, ja ti lično poznajem. Kaži mi ovako, da li te neko razočarao u ovih proteklih godinu dana koliko se nismo vidjeli baš na rođendan? Bivši verenik. Da, to sam da ti je Cvele čestitao rođendan. Čestitao mi je rođendan, stvarno, i preko poziva i uživo. Moram da ga pohvalim za to, ali inače sve ostalo ništa. I Cvele ste davno prošlo. Da, završili smo našu vezu pre 7 mjeseci i to je to. Da li si ti sad srećna i ispunjena? Srećna jesam, ispunjena ću biti. Kaži mi je dečko večeras ovdje. Ne pričam više o svom ljubavnom životu. Uvijek kad sam nešto pričala, ja sam izbaktuzirala. Planirala sam svadbu sad u septembru ove godine i propalo je. Od sad samo čutim i to je to. Prvo moram da ti kažem da ova zelena haljina u kojoj si bila je mene oborila s nogu stvarno. Ti uvijek voliš te kristale, voliš tako te neke stvari. Evo ja moram te pitam, da li više voliš
da se slikaš ovako. Moram to da te pitam. Dobro. Ovdje imamo svašta nešto. Ovako. Ili, čekaj, da mi je zadnja slika. Kao, ili ovako. Ne, ovdje, ova je slika bila poenta. Da li vi ovako ranjavate jedno drugo zaista? A dobro, mislim da to je slatko. Pa onda imamo ovdje jedan ugriz na nozi. To sam isto morala da pokažem. Imamo te momente. Imate momente, da. Kaži mi koliko novca izdvajaš za garderobu i generalno u čemu se ti osjećaš najlepše kada je fotkanje u pitanju za Instagram ili za neke potrebe? Pa iskreno ću reći da mi je pre bilo to kao donji veš, te varijante, da kažem, poluvodih slika, ali jesu. Pre mi je to bilo onako zanimljivo, kao mladost, ludost. Ali sad više gledam da to izbegavam. Nekad izbacim stvarno i provokativnu neku sliku, jednu u 10-15, a pre je to bila svaka slika. Pre je stvarno to bilo mnogo aktivnije, a sad volim da izbacim i u haljinama, i u sakojima, i u nekim drugim izdanjima da me ljudi vide, a ne da me gledaju polugolu, jer ljudi su mene krenuli da osuđuju na osnovu tih slika i da sude o meni na osnovu slika. Što moje slike nemaju veze sa mnom. Ako privatno mislim, eto, Vanja, mi se znamo. Tako je. I ti najbolje znaš da je to istina. I onda muka mi više te etikete kao. Ona je sponzoruša, ona je K, jer slika tako i ostalo. Kažem, nekad radi nekog fazona izbacim neku sliku u donjem vešu, pogotovo kad je reklama, samo kad su reklame u pitanju. Ne slikam se sama iz hira. Jasno, imaš saradnje sa tim nekim stranicama koje se prodaju veš. Da, ali eto, više volim sad malo da se oblačim na slikama. Krenula sam od haljine za rođendan koja je bila fantastična i uvek si ti u nekim kristalima i to je sve uvek wow. Ali evo da se vratimo na te događaje. Prvo, na tvom rođendanu je začet jedan ozbiljan sukob youtuberski, da kažem. Tiče se, znači, Goldenita, koji je upao na rođendan nepozvan i snimao je ljude i snimio je Dinu Terzin u onako polupodrugljivom nekom fazonu. To su bar ljudi, tako ja sad gledam šta su komentarisali ljudi na YouTube-u, gde ona jede, pa gde čuči, ali se potkrilo i snimak gde ona navodno razmenjuje nežnosti sa tvojim dečkom. Da li je to istina? Ne, naravno da nije istina. To je fora bila, jel? Pa ne, oni su tu pričali sve vreme. Iskreno da kažem, Vukić i ja smo tad imali pauzu u našoj vezi. Nije pauza, ali imali smo raskid. Mi nismo bili zajedno za moj rođendan. Par dana pre toga smo se nešto posvađali i eto, mislim, Vukić nije bio moj dečko za moj rođendan. Tako da odmah da se ogradim od cele te situacije. Mi smo se tek 2 dana posle rođendana pomirili, sve to se ispeglalo. Nebitno, na rođendanu je krenulo samo to pomirenje, ali eto 2 dana posle smo se pomirili. Što se tiče njih dvoje, Dina je non stop tu pričala sa Vukićem i to, a Vukić je bio malo pijaniji. I malo, sad glupo da pričam o tome, ali eto, bio je u tom nekom rastrojstvu, verovatno, emotivnom, pa ga je, pogodi ga pesmu, pa on popije, pa ga uhvati malo. I, ne znam, oni su tako nešto grlili, ali to je, znaš ono kad se napiješ, grliš svakoga, mislim, ono kao. I on je tako nešto tu, dal Dinu nešto zagrlio, pa je to izgledalo tako prisno. I posle kad su se pozdravljali, ono kao krenuli su se poljube u obraz i slučajno su se... Ko baba na slave, što kažu. Da, ali nisu se ni poljubili, nisu se ovako poljubili kao usta, nego znaš, kao dokačiš slučajno nekoga jer ono, kreneš tamo vamo i eto. I u principu od toga je celog nastala drama da su oni poljubili, da je on mene prevario sa Dinom, s mojim drugaricom, što ništa nema veze sa životom. Ona je meni, na primjer, nakon rođendana, gde si nas ti upoznala, ona je došla, mi smo radili jedan intervju, gde ona meni rekla, si ti ljuta na nju? Jesi ti stvarno u tom momentu, možda dok nisi shvatila šta se stvarno desilo, da li si se naljutila? Da, zato što, znaš kako sam ja izvukla sve informacije? Nešto je Vukić pljuvao Dinu kod mene i ja sam to Dini nešto rekla. I Dina je tu pukla i rekla šta on priča, on prvo nek nauči da bude onaka kakad treba, poljubio me na tvom rođendanu.
Ja tu roletna. Ja rekao, šta te je poljubio? Ja namjerno krenem da dodajem. Da, on je mene poljubio i to je ispalo stvarno, kao da je on uzeo nju i ono, razumiješ. Ja šokirana, kao ne znam šta me snašla, ja tu napadam naravno Nikolu, šta se dešava, on se kune, nisam majke mi, znaš, ono kao. I tu je nastao ceo taj haos, da bi ona na kraju rekla da je ona tu pukla, da se iznervirala nešto i da je zato rekla da je on tu nju napao, zaskočio, šta već, a u stvari nije bilo tako, nego je bila ta druga verzija priče. Ja sam se tu naljutila nju i rekao, kako si ti to dozvolila? Šta ti nisi mogla da se izmakneš? Mislim, to je bilo strašno, ali eto te drame. Ali evo, da kažem, sa tvog rođendana je cijela ta drama krenula, jer je na taj Goldenitov video se nadovezao Dao Guh, neki su silni ljudi krenuli da se nadovezuju, pa Čoda i na kraju je to sve eskaliralo i Baka Prase je, ne znam kako je došlo do toga, navodno je njega Dina prva isprovocirala, tako on je rekao u live-u kada je komentarisao njeno gostovanje na Hype televiziji, ali kako ti, na primjer, gledaš na to? Ok, on je stvarno iznao neke baš onako uvrede na njen račun što se tiče kilograma i tako dalje. Jasno da si uz svoju drugaricu, ali kako celu tu situaciju komentarišeš kao neko ko je negde i učestvovao u svemu tome? Pa mislim, te drame su, da kažem, normalne. I ne možeš ti da budeš na TikToku, YouTubeu, a da nemaš nijednu dramu. Mislim, možeš, ali kao... Svi mi imamo neke drame sa nekim. Tako da Dina je osoba koja je jaka i koja stvarno zna da se nosi s tim. I koja ona lagano pliva u tome. Ona će da kaže i ovo me, ovo i ovo me. Neće na nju, na nekoga drugog, bi to uticalo drugačije. Vjerojatno mi se povukao u sebe, možda bi uput depresiju, nešto. Zavisi, svi smo mi različiti, ali Dina je jaka, ona to nosi na leđima lagano. Može petoricu njih da šalta, ajde ti si ovakav, ti si onakav i to je to. I ima dobar jezik. Tako da nisam ja bila u fazonu, isprozivali su Dinu, strašno, zašto znam da će ona to lagano da reši. Da, eto, Baka Prase, mi se svi znamo Baku Prase, on zna da pretera sa uvredama, čak i mene nešto komentarisao. A šta u kom smislu te komentarisao? Pa, ja sam stavila sliku u haljini nekoj, malo provokativniju, nešto bi bilo za Novu godinu i sad tu grudi su malo istaknute, a sljedeća slika je bila i iz crkve. I onda je... Da. Tu sliku sam dala te pitam jer je to kao bio mim, otprilike petak uveče, subota ujutro. I onda je on to iskomentarisao. Mislim, ništa strašno, ali kao... napravio je... A što ljudima smeta kad ti izbaciš? Mislim, ja znam da si ti zaista pobožna. Mislim, sad možda će to nekom da zvuči, svi daju sebi za pravo nekako da komentarišu. Sad ako nosiš dekolte i provokativno, ne smeš da veruješ u Boga i da ideš u crkvu. I da, mislim, da. Ko je bezgrešan, nek prvi baci kamen, mislim. Tako je. A kako se ti, mislim, tebe to ne zaustavlja da ti i dalje odeš u crkvu i ispred manastira i poljubiš krst i slikaš se? Nekako ne obraćaš pažnju na to. Kako se uopšte boriš s tim nekim negativnim komentarima? Pa zaista me ne dotiče, jer ja stvarno kad su i veliki praznici, tako volim da provedem i u krugu porodice i da obiđem i neki manastir i crkvu i mislim svi smo mi živi ljudi, svi smo mi od krvi i mesa, svi smo mi grešili u životu nekad nešto, a koje su moj najveći greh slike, mislim moje provokativne nek bude. Neću da prihvatim da mi to bude greh nego nešto drugo. Mislim ako zaista zbog mojih slika sam ja sad kao zapakao, ne razumem. Tako da eto, i mislim da crkva nije za bezgrešne, nego baš je i za nekoga ko pogreši da može da se ispovedi i da eto da kažemo okaje te neke svoje grehe ili neke loše stvari. Iskreno ti kažem, nikad se nisam ispovedila, ali razmišljam o tome već jedno vrijeme jer svako to nas treba da uradi zbog sebe. Kao eto da bude mirniji zbog nekih stvari ružnih ako je napravio nekom, načinio neko zlo ili nešto uradio što nije po pravilima, eto, naše vere, ali... Da, jasno. Što ti kažeš, ko je bezgrešan, nek prvi baci kamen, svi mi imamo nešto što smo možda na kraju krajeva i neka glupost koju ne smatramo da ono možda je u očima Boga to na neki način i greh. Ali ajde da ne ulazimo previše u te pipave teme. Moram da pitam, da li frajeri muvaju Dinu kada izađete? Ona voli uvijek da ističe kako sve moje drugarice izgledaju kao Anja Todorović, ali mene svi startuju.
mislim, kako ti reaguješ na to? Ja ne mogu da ne kažem da ispod tog klipa su uvek komentari, znamo svi kakvi. Ali kako ti, evo, da li frajera ima ujedinu? Ja se slažem da ona zaista ima jednu sjajnu energiju i da to njeno samopouzdanje zaista isijava iz nje i to je uvek pohvalno na kraju krajeva. Ona je lepa devojka, samo eto ima višak kilograma koji uvek može da se reši nekom dijetom ili čime god. Kako ti komentarišeš tu njenu izjavu? Pa stvarno, Dina, uvek kad se vidimo, ona meni uvek pokazuje neke frajere. I uvek kao, s ovim treba se vidim, s ovim ovo, i stvarno nisu ružni momci, da kažeš, stvarno su okej. Tako da ima Dina tu harizmu, ima to nešto što privlači muškarce. Pritom ima neko ko voli da je devojka punija. Mislim, sve to različito. Mi smo različite ljudi, različite stvari volimo. Kako se kaže, lepota je u oku posmatrača. Tako da, apsolutno ima momke i neki sam i upoznala koji su imali nešto sa Dinom. Tako da, eto, ne lažu što se tiče tih stvari. A nju su svi razapali zbog izjave o Gastozu, da je bila s Gastozom, pa se ona posle... A to je i meni rekla, ali ja sad to ne znam. Nisam bila tu, ali znam priču od pre nego što je Gastoz ušao u reality. A evo, molim te sad da se dotaknem jedne manje lepe teme. Ona je također bila kod tebe na rođendanu, u pitanju Tamara Bojanić. Njoj smo svi vidjeli šta se dogodilo. Skoro ona je to i sama objavila na Instagramu. Da li si se čula s njom? Kako je ona? Da li prolazi sad kroz neki težak period? Mi smo se čule smo se taj dan, bukvalno sat vremena pre nego što se desilo to što se desilo. Zvala me na rođendan. Ona je trebala da pravi svoj rođendan i pozvala me na rođendan i posle toga se desio taj skandal. Rođendan je otkazan. Ja sam se javila na dan njenog rođendana da čestitam rođendan, ali nisam htjela ništa da kako ja kažem, da ispitujem sa te strane. Naravno, Tamara ima svu moju podršku i što se tiče toga svaka žena mislim, nijedna žena na ovom svetu nije zaslužila bilo šta što je nasilno. Tamaru znam duži niz godina, čak sam i njenog dečka, tog izvesnog, sad verovatno bivšeg, upoznala i zaista je delovao okej, normalan, ali eto, nikad se ne zna šta se tu kome desi u glavi, u životu, ali eto, ja sam skroz na Tamarinoj strani. A ne znam sad, glupo je da te pitam, ali moram, da li su se te situacije između njih dešavale još neki put u prošlosti? Da ja znam, ne. Jedna situacija je nešto bila, isto Tamara je kačila neki da kao, isto je bila neka svađa između njih, pa je bilo to, sam ispratila ono kao malo medijski. Ali, eto, ja i Tamara i ja kad smo bile zajedno, nikad mi se nije žalilo nešto. Moram da se dotaknem aktuelne teme, koja je uvek aktuelna, ali nekako ja volim tvoje komentare što se toga tiče. U pitanju reality program, pratiš li, da li ponekad pogledaš ili ti onako iskaču na TikToku više klipovi pa se putem TikToka informišeš? Pa, gledala sam kad mi je nešto bilo zanimljivo. Naprimjer, Milica kad je ulazila, trudna, to sam ono pratila dan i noć. Non stop sam gledala. Sad malo manje, eto, ispratim neku zanimljivu situaciju oko Matore, što se desilo, Stefani. To sam sve htjela da te pitam. Ajde prvo se dotaknemo Milice. Pričali smo kod tebe na rođendanu, je tad tek bila afera sa Sofijom Terzom i tako dalje. Umeđu vremenu smo svi vidjeli, Milica se, hvala Bogu, i porodila i pre toga je ušla. Da li podržavaš njen ulazak što je ušla trudna već pred porođaj unutra? Pa ne možemo mi da sudimo dok se nama nešto ne desi. Mislim, ja tako počinjem od sebe. Meni ta situacija se desila, ja ne znam kako bi reagovala. Znači, verovatno katastrofa i mislim, verovatno bi ja ušla, ne znam, ali ja bi im glave otkinula kao... Da, bilo bi lakše od tebe, da. Ušla bi sa bagerom, bi ušla razlušiti. Mislim, ne znam stvarno, to je baš ono pipljiva tema i jako je strašno da se to nekome desi. Sad u tom momentu, da bi ja razmišljala, hoću da sebe nekako sačuvam kao svoj mir, da prođe trudnoća, ali kako da im prođe trudnoća, najnormalnije da sačuvam svoj mir kad na svakom koraku gledam svog verenika kako drugu devojku, mislim da... Evo ja se sad iznerviram, kad bi se stavila u tu ulogu, ja se iznerviram. A kamoli da se to stvarno meni desi u životu, tako da, ne znam, ja Milicu, šta god, kako god uradila, ja je podržavam.
I meni je Milica car i svaka čast koliko je jaka i koliko sve to izgurala i izdržala i sad što će i samohrana majka da bude. A misliš da će biti samohrana majka ili smatraš da ipak dete tu možda odigra ulogu da ona njemu daje jednu šansu ili misliš da ne? Ja ne znam. Ne znam. Mislim da neće htjeti da se pomiri, bar neko vreme. Možda za jedno 5 godina, na primjer. Ako bi on 5 godina kukao, modio, klečao, nemam pojma. Nikad se ne znam, ali mislim da sad trenutno neće pasti. Jer mnogo je bola ona tu doživjela u tom stanju u kojem je on njoj bio najpotrebniji. Da ona baš preko toga pređe. Mislim, nisu to ono kao prevari, u vezi si pa te prevari, pa onda kuka moli, bilo je na veče, oprosti mi, pa možda neko i oprosti to. Nego je vezano. Ali ovo je baš bilo, mislim, ono. Strašno, da. Evo, kako komentarišeš Enu Čolić i Peju? Pa i ona je isto, ja se šalim, ona je ko ja bolesna. Ali ti ju znaš možda iz spoljašnjeg sveta, nikako to ti znaš? Da. I? Znam Enu, pa znam i iz noćnog života. Pa to da, svi kažu da je klaberka, da je izlazila dosta, da... Kakva je ona ovako u spoljnom svetu? Pa, mislim, okej. Nisam se ja nikad družila sa Enom, par puta smo se vidjele, tako da, mislim, nemam šta loše da kažem za nju. Ali znam da stalno mlađi muškarci, da, i su u spoljnom svetu i sada to i unutra. Pa šta znam, mislim, ja to podržavam. Pa mislim, normalno. Ali šta sam da te pitam, kako ti se čini odnos malog Peje prema njoj? Ja sad to nisam baš nešto ispratila. Neke delove sam vidjela. Mislim da je on u nekim situacijama okej, u nekim ne. Ružno mi je da je on za neku drugu devojku rekao da je najzgodnija ili najlepša u kući, a ne za svoju devojku. Mislim, alo, dečko, malo je to. Moj dečko kad bi rekao za neku drugu devojku, ne bi mi više bio dečko, mislim. Tako da je to jako... Ali znam šta si sigurno ispratila. Ispratila si odnos Gastoza i Anđele, 100%, mislim, o tome su svi pričali. Šta misliš ti o tome? Da li ti misliš da su njih dvoje onako poprilično jedan nespojiv? Da, nespojiv ili onako svi su se iznenadili kad su ušle njih dvoje u vezu? Da. Pa nisu mi oni nekako, ne znam, nije mi to. Kako da kažem. Okej su mi, ja nemam ništa ni protiv Anđele, ni protiv Gastoza. Oni su mi okej, ali ovako kao par mi ne idu mi nešto kao par. Skroz su mi neke druge energije. Skroz su mi, uz Anđelu mi ide skroz neki drugi tip muškarca, uz Gastoza mi ide skroz drugi tip devojke. A misliš da se Anđela nekako malo pere kroz ovu sezonu realitija zbog svega što mislim, nema mi da spomenemo, svi su videli, mislim. Da, naravno, to. Pa misliš da će uspeti u tome? Pa mislim da je već većina ljudi zaboravila na prethodnu sezonu, da su svi u fazonu Anđela i Gastoz i da svi samo spominju to, da niko ne spominje ostalo. Ali internet pamti, dragi gledalci, sve. Da li misliš da će njihova veza opstati napolju? Pa teško. Čak i unutra na klimavim nogama, raskidaju, mire se. Sad ne znam u kom su trenutno odnosu, ali ne verujem da će opstati. Nekako u posljednje vreme najupečatljivija ta reality tema je definitivno, vidjeli smo šta je matora doživjela, ipak to je gubitak majke. Ne znam da li ste vi privatno okej ili niste. Da li si joj izjavila saučešće, da li si se čula s njom? Nisam se čula, nismo toliko bliske. Aha, pa dobro, nisam znala do koje mere, da li se znate? Ne, nikad se nismo čule privatno. Mislim, bile smo zajedno u realitiju i moje saučešće zaista njenoj porodici ovako javno i baš mi je žao zbog njenog gubitka, ali nismo se nikad družile privatno i tako nismo bile bliske. A kako komentarišeš? Mislim, mi imamo jedan moment gde matora objavljuje da će Stefani da se porodi, onda isplivavaju informacije da je dete od munjeza, pa sad to dete se rađa, ona je srećna, faktički kao predstavlja se kao da je roditelj tom detetu, mislim što je potpuno i okej ukoliko neki dogovor postoji, naravno. U tom momentu joj majka premine, od Stefani ni traga ni glasa, nije došla ni na sprovod. Onda matora ulazi u reality. Šta se dešava? Ludilo mozga. Baš ludilo, da. Stvarno, ostati normalan u tim situacijama, ne znam ko bi ostao normalan.
i na sve to odlučiti da uđeš u reality. E pa to je taj moment koji je meni... Taj moment, sad ne znam da li je to neki dogovor između nje i Stefani, da ona uđe da bi uzela pare pa da njih dve zajedno nešto, ali da su one raskinule, da je ona ušla i da sve to izdešavalo, to mi uopšte nije jasno. A šta misliš vezano za to što je Munjez navodno otac deteta? Da li misliš da Stefani nije ispala korektna što je to krila, kako se piše od njega? On to navodno, koliko sam razumela u medijima, nije znao. I onda se samo dogodilo. Da li smatraš da je to ispravno? Pa trebao je da zna. Ja mislim da je trebao da zna. Sad oni imaju neke svoje razloge. Ko će znati, to oni najbolje znaju. Što se krijelo, šta se radilo tu. Ali smatram da je trebalo da zna. Ko te onako najviše, da kažem, nervira od svih reality učesnika? Ali ima neko koga baš ne možeš da stvaraš? Pa bila mi je odvratna Sofija. Mislim, i dalje mi je kao... Dobro, zbog svega toga što je uradila. Da, zbog svega toga baš mi je ona katastrofa, tako da... Ali možeš priznati da nekako Milica kad je ušla, Sofija onako poprilično je ćutke istrpela sve što je Milica njoj imala da kaže. Nije joj se nekako suprotstavljala. Jeste na kraju, u jednom momentu je nešto odgovorila, ali onako tu je malo, mislim, kupila gledaoce što je onako podvila rep, mislim, u toj situaciji je to najpametnije i uraditi, tako je. Namazana je ona svim bojama. Tako da zna ona kada u kojoj situaciji šta radi. I koga smatraš potencijalnim pobednikom? Ko misliš da bi zaslužio da odnese prvo mesto? Pa ja mislim da će možda Anđela da pobedi. Da, ti si ne znam koja po redu osoba da mi to kaže. Mislim da će to tako biti na kraju. A zbog čega misliš? Pa ne znam, jednostavno taj imam neki osjećaj. A sad vidjet ćemo. Da. Ti si dobijala konstantno, verujem, i sezone u sezonu, ponude da ponovo učestvuješ. Ti si to odbijala. Da li je to iz razloga što i napolju lepo zarađuješ i što ti je totalno okej da imaš slobodu i da opet radiš to što voliš i budeš za to lepo plaćena? Ili prosto ne želiš više da budeš deo takvog programa, da kažem, na televiziji? Pa ima svega pomalo. Prvo, ja kad sam bila u realitiju, bila sam sa bivšim dečkom. Sveletom, tako je. I onda posle toga su zvali isto da uđemo u reality. Zvali su mene konkretno. On je bio u fazonu ne pada mu na pamet. Da, znam da on baš nije želeo da ti uđeš. I ja sam bila u fazonu ne pada ni meni na pamet, neću da ulazim sama i zbog toga sam odbila par puta. Onda kad smo mi raskinuli, kad sam letos ja imala ponude, onda sam ušla u vezu sa novim dečkom. Ali je to tad bilo sveže i eto nisam htjela opet ta tema realitija da uđem sad sa njim opet tako taze u reality. Nisam ni znala ni kako će da se odvija, ni šta će da bude i htjela sam eto napolju, lepo mi je napolju, kako da kažem. Tako da i dalje se vodim tim da mi je dobro napolju i da ne bih ulazila u reality. Da napolju zaista dobro zarađujem, imam svoju slobodu. Anja, da li jeste da ti zarađuješ 10.000 evra kao što pišu mesečno? Ne volim da pričam ja o ciframa. A to se piše? Pa piše se, neka se piše. Neka piše, ja stvarno meni je neprijatno da pričam o tome. Dobro, okej. Gledalci, vi ovo potumačite kako vi mislite da protumačite. Ovako, nekako, svašta sam te pitala i 1000 nekih stvari imam da te pitam, ali evo sad kad smo kod te zarade na tim nekim socijalnim platformama, nekako uvek, i čak neki ljudi koji znaju da te ja poznajem, su me pitali zašto ona ne otvori OF. Ja kažem, da, ja sam nju to, isto sećaš se, ja sam te jedno to pitala, ti si rekla da nekako, kao, koliko god to nekom izgledalo logično da uradiš, ipak ne bi mogla da pređeš tu neku granicu. Ne, nikad u životu. Da. Čak ni da kačeš slike koje kačeš u vešu, na primjer. Da, ja sam, mislim, ljudi su mi rekli, ne moraš i tamo da se slikaš gola, snimaš gola, ti možeš samo te slike koje imaš u donjem vešu, u kupaćem, da prebaciš tamo, da ne kačiš više na Instagram, kačiš tamo i zarađuješ novac. Okej, to je negde logično i to je stvarno okej. Ali samim tim što bi ja otvorila ja bi dobila etiketu OnlyFans devojke i tu je kraj. Tu ja više nikome ne bi mogla da objasnim da se ja ne slikam gola, da se ne snimam tako, da ne bi mogla da se opremim. Ovako ja na Instagramu, onako ako se slikam, imaju svi prilike da vide, ne slikam se gola. Evo, slikam se u donjem vešu, svakome je dostupno, nek vidi, baš me briga. Ali tamo ne bi to bio slučaj. Pritom, što kažem, ja to nikad ne bi okačila golu sliku i ako bi otvorila,
Ne bi ja to nikome mogla da objasnim da ja nisam okačila golu sliku, to bi bio kraj. Čekaj, kako se, na primjer, rađala veštica koja je, mislim, kraljica kod nas, mislim čak da je najplaćenija domaća, da kažemo, zvezda iz te sfere show biznisa koja tamo zarađuje neke baš astronomske cifre, ali dobro, ona i kači malo kontent koji je malo više eksplicitan. Da li si nekad pričala s njima? Da li su to one nekad pitala, ona, na primjer, i Tamara? Da. Ajde, Anja, što super? Jesu, da. I šta im ti kažeš, ovo što si rekla meni? Pa da, ja nemam stvarno ništa protiv ljudi koji snimaju, svako ima pravo da u svom životu da radi šta hoće i da zarađuje na koji god hoće način. Ali Tamara je, na primjer, meni rekla, evo, kao ja se ne snimam gola, a uzimam dobre pare. Ne moraš ni ti. Ali džabe, ne mogu ja, već kao, znaju ljudi mene i ja kad bi otvorila tu kažem. Priznaj, to ti je stvar možda najviše i zbog roditelja i zbog svega toga. Ma da, sestra u školi, mislim, sestra mi je pilot, tako da sad treba dođe informacija kao sestra otvorila. Iako nek sude o meni, ne kaže ima provokativnu sliku, slikala je zadnjicu, ona je ovako onako, ali ja sam slikala i to svi vide i nema sakrivanja, nema lažne naprave. Ali ovako, da mi se kače još tu nešto dodatno što stvarno nije ili što ne bi, ne želim, eto, prosto zbog toga. Volim što si uvijek iskrena i ja znam da je to tako i znam da nećeš promeniti mišljenje sigurno. Evo, sada ćemo pogledamo jedan moment intervjua koji sam ja imala sa jednim mladićem, da kažem, koji je, by the way, dosta se spekulisalo da ste bili u vezi. Evo da pogledamo pa ćemo da prokomentarišemo. I da se ne javi, javit će se. Jel se čuje? Alo, gdje si ti? U Arilju kod mojih. A što meni ona Vanja nešto priča da si ti srala o meni? Ja o tebi srala. Jako bila u emisiji, bila ovaka, bila onaka. Ti znaš da ja nisam ništa rekao od tebi, ni ono objavio što sam rekao da hoću objaviti. Ništa ja nisam srala o tebi, brate, izašla je emisija, evo ja mogu da... Imaš ti momka sad, čuj, Vanja, Anja? Imam, što? Pa, ajde da se vidimo, gdje si? Nisam u Beogradu. Pa kaži doći. Sutra. Pa ajde da se onda vidimo na večer. A šta je bilo? Pa što je bilo, nemoj me zezat života ti, ne znaš da ja ne mogu šuplje priče. Ajde da se vidimo svega ti, znači, jel sam sutra tu sam, hoću nešto s tobom da završim što smo počeli, to je to. Zar se ti nisi oženio? Nisam se oženio, zaručen sam sutra ću se vidjeti s tobom, može, samo reci može, glava mi puca. Brate, mislim, ja ti kažem, nisam te pljuvala. Ma nema to veze, Bona, hoću tebe da vidim. Ja svakako ne vjerujem u to što mi je rekla. Dobro, javit ću sutra kad idem u Beograd, pa ćemo pričati. Ajde. Sutra od tog nema ništa, odmah da se zna. Ali nemoj da ove influencice, molim vas, seru o meni. Eto. Znači, ja sam i opet ispoštovao sad, vjeruj mi. Ne želim da pričam, ne želim ništa. Ovo je bila njegova ideja. Pa eto, moja ideja, ali ne volim da one brišu pod o meni kad ja brišim pod o njima, ali ne želim više to da radim. Ne želim to da radim, kunujem vam se, želim joj sve najljepše svojim momkom. I dobro, Anja, kako ti komentarišeš ovaj moment? Evo, ja ću da kažem, pošto sam ja radila taj intervju, da ni ja nisam očekivala da će on to da uradi. On je samo izvadio telefon, pozvao te. Šta se dogodilo? Gde si ti bila u tom trenutku kad je on tebe zvao? Ja sam u tom trenutku bila sa dečkom kod mojih roditelja u Arilju. I meni je pozvonio telefon. Posle, ja stvarno nemamo kontakt nikakav od situacija koje su bile. I meni je pozvonio telefon i ja kao, Nikoli, šta je ovo? I on kao, ja rekao, ma neću da se javim. I kaže, Nikola, javi se, uključi spiker. I ja kao, dobro. I on mi je faktički govorio šta da pričam. On je stajao pored mene i govorio mi kao šta da pričam. Ja sam se javila i on kao, gde si, šta me pitao. Ti si bila tad u Arilju? Ja bila u Arilju. Kaže, Nikola, reći, ja si u Arilju. On mi je onako... Ja odgovaram, kako mi Nikola kaže, nisam bila sama, sreća, pa stvarno nije situacija da sam ja bila sama, pa da sam se javila, pa da je ispao nešto. Ali dobro, i ti si tad vrlo o njemu izračito rekla da nisi tu, da imaš dečka, da ti si dečko veren. Što me zoveš? Da, mislim, rekla sam da nisam tu i da nema potrebe. Sad mene zanima moment, kad si ti shvatila da je on to uradio u toku intervjua, jesi onako bila besna? Pa nekako očekivano.
Mislim, ne znam kako kažem. Nisam baš očekivala da je na intervju, ali mislila sam možda snima neki video, možda nešto, ne znam. Uglavnom, eto, nemam ja šta da komentarišem specijalno. Ali eto, to sam morala te pitam jer se dogodilo ovdje u studiju i prosto, eto, on je to uradio. Razumeš i mene kao... Tako da, ljudi, da znate, nisam bila sama. Bila sam sa dečkom koji mi je govorio šta... Šta da kažeš, da. Da, u principu to. Jao, Bože. Kaži mi, da se pitam da te nije pozvao posle toga da ti se malo opravda što je to uradio, niste se čuli ti i Bilal? Ne, ništa. Svako ima svoje živote već odavno. On veruje mi da je to uradio zbog te neke šale, mislim, čega god, ali mi ovako se ne čujemo privatno. Hvala ti što si bila moj današnji gost, hvala ti što si izdvojila vreme za Hype televiziju. Uvijek si... Šta je ovo bilo? Ovo je bio pokušaj da je uplašimo. Šta je ovo bilo? Ovo ne znam šta je bilo, dragi gledalci. Hvala vam na gledanju i pozdravljamo vas iz studija 2 Hype televizije. Prijetno.